nisam gledao ispred sebe i eto, zbog gluposti mogu sam glavu da izgubim. Vuk Mob je nedavno imao saobraćajnu nezgodu. I kako je priznao, sam je kriv za to. Ja bih bio licemer kad bi ja pričao bilo šta, jer sam u svakom svom intervju do sada pričao o tome koliko hvalim alkohol kao da mi je Bog otac, ali hvala Bogu više ne pijem, tako da nije to bio razlog mog sudara, nego moja nepažnja što sam gledao u telefon. A čak nisam ni brzo vozio sam 10 na sat, pokušao sam da se uparkiram, ali nisam gledao ispred sebe i došao do toga do čega je došao. Reper je prestao i da pije, ali ne zbog toga što je našao devojku. Treniram, osjećam se spremnije, jače, lepše, otkud znam, jednostavno, valjda mi je... Previše sam dugo bio u toj nekoj alkoholnoj depresiji, otkud znam. Ne pronalazim se više u tom. Osjećam se mnogo lepše i zdravije i srećnije od kad ne pijem. Ne, niko. Mislim, u principu, ono, sad je to, sad što sam našao devojku, pa kao zbog devojke se promenio, ali... Ja se menjam samo zbog sebe, isključivo zbog sebe, jer ovo je moje telo i moj hram, kako kažu. Evo koga je pohvalio od kolega, a kojemu se ženska pesma baš ne dopada. Sobe izbacio Dobro ovo leto je. To mi se mnogo sviđa. Osim toga, ne znam, nisam nešto iskreno ni ispratio da kažem da mi se nešto preterano sviđa. Čuo sam pesmu od Emine i Nataše Bekvalac, ne sviđa mi se. A ženska tipična pesma, ja ne volim te ženski tka, muško mi ne treba, mislim. Baš. A MC Stojani neka njegova ova nova pesma, Šalji broj, kako odakle duboko? Dečko je u ozbiljne hitove. Na stranu sve, dečko je u preozbiljne hitove, što pokazuju i njegovi nastupi i bookings, i tako da... Glupo je da kažem bilo šta loše, da ću ispasti da sam ljubomoran, a nisam, jedino što se divim sve u tom što bi ja volio da ubodem mega hit, da imam 100 miliona pregleda. Ne ja, nego svi ovde.